Katarina Marković je rođena u Kruševcu 29. jula 1982. godine. Još kao devojčica znala je da će njeno buduće opredeljenje biti gluma. Po dolasku u Beograd upisuje i završava glumačku akademiju. Publika je Katarinu zavolela u seriji Ljubav, navika, panika. Usledila je uloga Roze u seriji Agencija za SIS 2006. i 2007. godine. Glumila je u filmu Čitulja za Escobara 2008. Televizijska publika pamti je po ulogama u Pevaj brate i Kuku Vasa. Igra u pozorištu Boško Buha. Sad se prisjećam koga sam sve pitala, ali zasigurno znam da sam Radmilu Živković pitala, pa evo sada i vas, šta je to zapravo sa Kruševcem i glumcima? Kako se to može objasniti? Ja ne znam, mi smo to često razgovaramo na tu temu i onda, ne znam, ima čak i po ulicama koje su ulice iznedrile baš mnogo glumaca u Kruševcu. Sad je nešto pre par dana u novostima izašao neki članak, pošto meni moj kolega Goran Jeftić prosledio taj članak, kao o Kruševljanima koji su zadužili svoj grad ili tako nešto. I onda se tu našlo i moje ime i Markovo, naravno, i Vojinovo i Radino, i pobrojali su prosto brdo nekih ljudi, ne samo glumaca, nego ljudi koji imaju veze sa umetnošću. Novak, recimo, to nisam znala da je on isto iz Kruševca, neki reditelji, neki slikari, ne znam. Mislim, Kruševac jako je grad koji dosta neguje kulturu i nekako odlazak u pozorište vezano za to da li tebe zanima pozorište kao kako je mene zanimalo dok sam bila mala, da sanjam da jednog dana budem glumica, ili kao običnog građanina jednako odlaze u pozorište. Tako da ja mislim da u gradovima gde se neguje kultura i jezik i gde se dosta polaže na to, da je nekako neminovno da neki ljudi, da nekim ljudima san bude i to da postanu glumci. Možda je to kod nas ukorenjeno tako zato što je takav grad, pa se to neguje, pa onda samim tim mnogo dece poželi da jednog dana upiše to, ali ne znam, evo i za mog pokojnog profesora, pošto je on preminuo prošle godine, a primio je već klasu, i na toj klasi ima jedan Kruševljanin, tako da imaće nas još. Vrlo lepo govorite o Kruševcu i sada dok evociramo uspomene, onda da vas pitam kako je bilo detinjstvo u Kruševcu, kako ga pamtite? Ja svoj grad obožavam i dan danas, iako sam ja otišla iz Kruševca sa 15 godina i sad je već da ja pola života živim u Beogradu, znači ja nisam otišla da bi upisala fakultet, nego je moj tata već bio u Beogradu, pa je logičan sled bio da ja, mama i moja starija sestra koja je 4 godine bila starija, kada ona krene na fakultet, a da ja krenem u srednju školu. Tako da ja Kruševac napuštam sa tako već u pubertetu, ali ja sam dosta vezana za grad. Mislim, tamo mi žive i tetka i teča, taj grad je božanstven i sve mi se više čini kako sam bliža nekim svojim odlukama u smislu porodice i svega, da bi jako volela da moje dete jednog dana ima tu privilegiju da odraste u manjoj sredini kakva nije Beograd, zato što mislim da su ti nekako prvo, daleki su ti neki sadržaj koji veliki grad nudi, a koji ti ni nisu potrebni u toku odrastanja, prosto zaštićeni si. I onda je neminovno tvoje okretanje ka nekim drugačijim sadržajima. Ja sam išla i u literalnu sekciju i, ne znam, pohađala sve moguće vanškolske aktivnosti što se sporta tiče. I prosto, i Kruševac je tada bio nekako industrijski jak grad, bogat grad, lepo se živelo. I dan danas Kruševac nije, kako imamo prilike da srećemo po gradovima u Srbiji, da je neka tužna situacija, da su ljudi nesrećni. Nisu, vrlo su nasmejani. Mislim, to je Aleksandrovac i cela ta župa je jako blizu i to je bogat kraj, bogat u vinu, u grožđu, u svemu. Tako da, ja mislim da je Kruševac jedan od, sad izvinjavam se Šapčanima, ali prosto ja sam lokal patriota, ja mislim da je Kruševac jedan od lepših gradova u Srbiji, za mene najlepši, ali ajde da ne budem subjektivna, ja mislim da je jako lep grad i da je neka dobra klima i sada je tamo dobro. Ne znam, oni mnogo slave umetnost, stvarno slave, imate te slobodarske svečanosti, imate te neke dane komedije, obeležavaju, zovu ulice po svojim glumcima,
ima čitav jedan restoran koji je okićen na našim slikama. Sad ovaj novi predsednik opštine planira da napravi bulevar kao što imate u Hollywoodu bulevar zvezde i tako, to možda jeste pretenciozno, ali prosto vrlo se ponose činjenicom da su iznedrili neke ozbiljne ljude. Pritom ne mislim na sebe, nego mislim na generaciju nekih ozbiljnih, već potvrđenih ljudi. Negde sam pročitala vašu izjavu gde ste rekli da ste zaljubljeni u glumu, a ako je to tako, onda da vas pitam kako se zapravo desila ta ljubav, i to čini mi se sa 7 godina. Pa, eto, ne znam da li bi se to desilo da sam u nekom drugom gradu, stvarno ne znam, nego sam ja bila hiperaktivno dete i probala sve vanškolske aktivnosti, i karate, i rukomet, i odbojku, i sve živo, i mama je rekla jednog dana, ima neka dramska sekcija, a tad je Bata Miladinović, pokojni, koji je u Beogradu držao svoju grupu na Radio Beogradu, pri Radio Beogradu, dolazio već star čovek da ima svoju istureno odeljenje u Kruševcu, koje je prepoznao Kruševac kao rasadnik nekih talenata. I onda sam ja krenula sa svojom starijom sestrom, koju glumu uopšte nije zanimala, ali nju je mama naterala da bi mene vodila, pošto mi živimo nekih desetak, živeli smo i dan danas imamo kuću tamo, 10 minuta od centra, i da ja ne bi sama išla tim ulicama. Onda je mene sestra dovela tamo i ja sam potpuno bila očarana svim tim, a i Bata bio potpuno na prvi sekund zaljubljen u mene kao neko dete koje je bilo wunderkind. I ja sam stvarno u Kruševcu sve moguće što je trebalo da se vodi, da se recituje, da se išta odglumi, tako, sve sam ja radila. Takav je grad, prosto izdvoje jedno, i oni imaju Dom omladine koji funkcioniše i dan danas, gde su napravili prve korake, evo, pitaćete i Marka, i on je napravio prve korake u tom Domu omladine, Nataša Marković, Vojin Ćetković, znači Nataša Šolak, svi su krenuli iz tog Doma omladine. Tako da je to nekako, svi mogu da dođu, i sad ko se veže za to, ja sam se vezala, samo nastavi tim putem. Pomenuli ste karate, rukomet, bio je tu i balet, čini mi se, pa je vas mama odvela na glumu da bi vas odvukla od svih drugih vaših interesovanja, i jeste bili zapravo nestašni, pa je htjela da vam skrene na neki način pažnju? Ja sam bila jako nestašna, ne bih to rekla nevaspitana, ali jako slobodna, što se u pubertetu strašno promenilo. Ja sam postala tako povučena u sebe i tako. Verovatno kad je dete tako živo, onda ga nova sredina okrene na unutra. Mene je Beograd strašno okrenuo na unutra. Ja sam u Kruševcu bila, ja to uvek volim da kažem, nekako našla sam svoje mesto pod suncem, i već sam imala svoju hijerarhiju i u prijateljskim odnosima i u svim drugim odnosima. Onda mi se desio Beograd koji je sve to poremetio, jer sam ja krenula iz nule da stičem nove prijatelje, nova sredina, to je srednja škola, znači najgore doba. Ja sam sa svojim tatom, pošto sam ja strašno bila vezana za grad, imala dogovor da ako se ne uklopim do zimskog raspusta, da će me on vratiti kod tetke i teče, da ja lepo studiram sa svojom sestrom od tetke, koja je moje godište, i zajedno smo išli u osnovnu školu i logično je bilo u srednju. Te se desilo da ja steknem u 10. gimnaziji u Beogradu neke prijatelje koji su mi dan danas moji kumovi i jako bliski prijatelji, te sam ja ostala u Beogradu. A inače se to nije desilo, ja bi se vratila u Kruševac. Nekako, prirodno je da izgradite svoje mesto pod suncem do 14. a ja sam morala od 14. na novo da ga... U onoj biografiji na sajtu Pozorišta Boško Buha napisali ste kako dok ste bili mali, roditelji su vas vodili kod komšije, kod drugih ljudi da pokažu kako vi to lepo recitujete i slično. Kako je to zapravo izgledalo? Meni se to mnogo dopalo, verujem da ste ispričali više puta, ali sad, eto, da ponovite i za emisiju Izblizari još jedan put, pošto je meni to nekako veoma značajan deo vašeg detinjstva, gde je sve zapravo ukazivalo da ćete i biti glumica. Jeste, to je strašno bilo. Mislim, to je bilo i u osnovnoj školi. Moja učiteljica Živka je mene svud vodila u starije razrede da ja njima čitam šta god od pesama ili tako. Moja sestra je redovno bila iz fazona, ja opet blam, opet moja mala sestra dolazi nešto na čitanje, ona 4 godine starija od mene. I kad sam ja bila prvi, ona je bila peti. I od 5. do 8. ja sam redovno bila gost na njihovim časovima srpskog, već je bio srpski jezik, srpskog jezika, čitala im nešto i tako. I ona je to doživljavala kao je ovo užas, kao opet moja sestra. Ali uvek na priredbama i tako, mene su uvek izdvajali. Ja sam tako donosila iz te svoje glumačke škole kod Bate Miladinovića, neke male igrane forme, pa sam strašno volela da uključim i svoje drugare iz razreda, pa sam ja njima to režirala i tako, svašta nešto. I znam da smo izvodili i Zbiračicu i tako, ja sam nalazila i komade za njih. Mislim,
to nekako možeš baš kad si dete i možeš baš u Kruševcu, zato što je ceo grad tako nekako, nekako kad se rodiš u Kruševcu i kad već imaš 3-4 godine i kad znaš, kad spoznaješ neke stvari, znaš da su neki bitni ljudi odatle i onda se ti ukačiš na to, pa ako ostaneš tu, onda ti jesi za nešto iz sfere umetnosti, ako otpadneš, onda nisi, mnogi su otpali, neki su ostali. Jesu vam ti nastupi malo i pomogli da dobijete dodatno samopouzdanje kao nekakvu potvrdu da ste na dobrom putu i da ono što radite se i dopada drugima? Meni je strašno pomoglo, iskreno vam kažem, moj profesor Vlada Jeftović, koji kad je mene primao na akademiju, ja sam nekako, svaki profesor ima tip studenta koje prosto voli da vidi na svojim klasama, ja sam nekako znala da jesam student za njega i onda je trebalo sačekati, jer ja kad sam završila četvrtu godinu, on je, trebala sam sačekam godinu dana da bi on primio klasu. Ja sam otišla na prijemni ispit onako da probam i pala, naravno, kod Bilje Mašić i sad je trebalo sačekati još jednu godinu. Meni je to malo uzelo na samopouzdanju, te sam ja bila na klackalici, da li ću ponovo ili neću, upisala pravni fakultet, sve. I onda se desilo da mene Minja Dedić, koji me je spremao za prijemni te godine kad sam pala, rekao, probaj, ja sam siguran da će Vlada prepoznati tvoj temperament. On voli dođoša i voli stvarno. Moja klasa isto bila puna dođoša, kao i sve klase pre i posle. I ja, kad sam nekako upisala kod Vlade, On je nekako strašno umeo sa mnom, kao i sa većinom mojih kolega. Umeo je da nas otvori, da izvadi to što je njemu dragoceno i zlatno i da nas ponovo sastavi i takve pusti, napujdane i samopouzdanjem i svesnosti da mi zanat imamo u rukama. Ja sam na akademiju primljena kao ozbiljna dramska glumica, što će svima sad delovati fantastično, ali ja sam položila prijemni ispit zahvaljujući svom dramskom delu, a ne svom komičnom delu. I to je meni moj profesor stalno govorio. Na drugoj godini se otvara potpuno novo polje da ja počinjem savršeno da funkcionišem u komediji. I sad sam mu ja jako zahvalna na tome, ali jako ljuta, jer sad su moja komična sredstva strašno rabljena, a dramska smo negde u zapećku, a zbog tih sam primljena. I onda na drugoj godini se otvori potpuno novi univerzum i za mene i za Vladu kao profesora i mi krenemo po tome intenzivno da čeprkamo i da izvlačimo šta bi voleli. Na trećoj godini to eksplodira sa lekcijom koju smo radili ja i moj kolega sa klase Đorđe Marković koji vam je tu blizu iz Loznice. I mi smo potpuno, mislim, i dan danas se to prepričava na akademiji. Mi smo, kad dobiješ zadatak na akademiji da pripremiš nešto, dobiješ, ne znam, kad dođeš u septembru, mi smo to već imali spremno u oktobru i nas profesor nije dirao do maja. Znači, to je toliko bilo prokrvljeno, puno i živo, da mi ništa nismo, ovi drugi su se mučili siti ostatak klase, pošto su radili ćelavu pevačicu, nas troje smo uživali do maja. Ja mislim da je on najzaslužniji za sve to što je osvetlio tu stranu mene kao glumice koja, nadam se, dobro, a evo ja ću reći solidno vlada u žanru koji se zove komedija i na tom samopouzdanju za koje sam mu ja beskrajno zahvalna, a to je da kogod ti bio partner od starijih glumaca, ja sam sa mnogima stojala naspram njih, da imaš potpunu veru u sebe, da si jednak sa njima, uz dužno poštovanje naravno i njihove karijere i godina, ali da veruješ nekako da ti jesi tu zato što zaslužuješ i zato što imaš neku boju koju neko drugi nema. Kada već govorimo o dolasku na akademiju i prvi, naravno, i drugi put, jeste se odvažili da dođete sami ili je ipak neko išao sa vama da bar malo razbije tremu? Ja sam sama otišla. Prvi put kad sam polagala bila je moja sestra, drugi put kad sam polagala sam bila sama, jer sam htela sama, ako je poraz da ga sama podnesem i tako, mada moji nisu nešto bili ushićeni. Mama se nije puno mešala, tata nekako je verovao da ja to neću upisati i da ću studirati pravni fakultet, jer bi to njemu bilo mnogo draže, pošto su meni svi ekonomisti u porodici i veze sa umetnošću nemaju. Ja sam otišla sama i sad se desilo, to se skoro setila, pošto sam sad nešto radila u Narodnom, pa smo se setili da je organizator koji je sada u Narodnom, čitajući, vi kad polažete prijemni ispit na glumu, vi onda polažete 7 dana po 40 kandidata, pa se onda uveče pročita spisak od tih koji su prošli tog dana za uži krug.
i čita se po azbučnom redu. I taj dan je bio plodonosan kad sam ja polagala, pošto će se kasnije od nas četvoro troje naći sa mnom na akademiji, jedan ću pisati u Novom Sadu. I ja se sećam da je ovaj izašao, ja sam čekala, kao pošto sam polagala, ne znam, oko dva, čekaš do osam rezultate, da pročita ko je u užem krugu. I on sad čita spisak i kaže, u uži krug su ušli Ivan Đorđević, koji je posle bio sa mnom na klasi, Mihajlo Laptošević i Zlatko Rakonjac. I ja ovako, ja sam zapamtila sa ime, i ja ovako, već se smorila, on je prešao, već je na R, znači nema, ja sam Katarina Manač, nema šanse, i on spušta ovako, ja udarim u plač, i on diže spisak i kaže, jao, ja sam zaboravio, i Katarina Marković. Tako da sam ja već šok doživela na samom polaganju, a posle je sve bilo nekako lako. Ja kad sam prošla taj uži krug, meni je posle bilo pesma. U prethodnom pitanju ja sam pomenula tremu bez da sam vas pitala jeste li imali tremu, pa evo sada jeste imali na prijemnom, kako je to izgledalo? Pa na prijemnom, ja mislim da sam ja imala veću tremu, pošto vi kad polažete taj širi krug, onda ide 7 dana tih kao užeg kruga gde imate balet, scenske borbe, sve to vas testiraju, beleže rezultate, da li se poligon, da li napredujete ili stagnirate ili kako, sve se to boduje, dikcija. I onda ponovo, uz neke sugestije profesora na akademiji, pošto odlazite kod njih da vam isprave malo monolog, komični, dramski, vi imate javni nastup pred publikom. Pokaže od nas 16-oro, svi pokažemo naše zadatke. Tad sam imala i ja se toga uopšte ne sećam. Ali verujte, neke kolege se sećaju vrlo živo, više nego svog prijemnog ispita za, kad ste sa 470 kandidata. Ja se ne sećam toga od nas 16-oro, niko je pre mene, ničeg se ne sećam. Ja kapiram da je to zbog treme. Ovog se živo sećam, ovog se uopšte ne sećam. Tako da, ja tremu tu volim, ja ne znam, mislim, ja i dan danas imam tako pred premijeru, imam tremu, recimo sad se dogodila jedna divna stvar, a to je da je u mom matičnom pozorištu koje je Boško Buha, se desila jedna velika predstava, a to je gospođa ministarka. I svaki put, a sada igramo 38. put, a skoro je izašla, igramo jako često, po 9 puta mesečno, 8-9 puta, imam tremu kad izlazim da igram to, zato što je uvek puno i uvek su neke nove oči i nekako se mnogo očekuje, imam neku vrstu odgovornosti, eto, u tom smislu. A prvi put kada ste izašli pred publiku, sećate li se tog momenta? Prvi izlasci su bile te ispitne vežbe, kolokvijum i to. Ja sećam svog prvog kolokvijuma gde smo najgori na klasi bili ja, moj kolega s klase Viktor Savić i Borka Tomović. Mi smo imali najmanje vežbi. Ja mislim sad već sa ove distance da je to bila vladina pedagoška mera, jer smo nekako odmah krenuli da li smo krenuli da odskačemo ili da smo nekako vezani jedni s drugima kao što i danas jesmo, pa je on onda nas, da bi nas spustio na zemlju, najmanje vežbi. Mi smo uglavnom raznosili stolice za druge klasiće da oni nastupaju, a mi smo gde-gde imali vežbe. To je moj bio prvi nastup. Ostali su bili vezani isto za ispit prve godine, kolokvijum druge godine i već kraj druge godine, kad mi imamo taj veliki ispit, već je na kraju početak treće, ja krećem da radim i to je prva moja profesionalna predstava gde sam potpisala ugovor za honorar, je bila Don Juan u Bitefu. I to uopšte ne pamtim po tremi, pamtim po velikom ushićenju i nekako tako velikom zadovoljstvu što mi je prvo nešto tako veliko i tako značajno. I to je bila jedna lepa predstava gde sam igrala s divnim glumcima, već u tom trenutku sa velikim glumcima. I nekako to pamtim po lepom, ne pamtim ni po tremi, pamtim samo da sam na premijeri nešto, pošto je scenografija bila jako čudna od nekog kamena, da sam ja, naravno to nisam osetila, moja tetka mi je to posle rekla, imala sam neke žute čarapice, ja sam igrala Šarlotu i spotak, kako nešto treba padnem, ja sam udarila jako i nastao je hematom koji je u toku predstave pukao i krv mi je ovako liptela, se toga uopšte ne sećam. Oni su svi moji strahovali šta se dogodilo. Samo kad sam se skidala, ja sam vidjela da mi se to sve, ono, kad je krv već se skorela i sve to, da sam jedva skinula helankice, ali eto, toga se sećam.
Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i BEPS kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke, kurirska služba BEPS. Jednostavna i ekonomična rešenja za sve vaše pošiljke. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet, proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka, dobro za zemlju. Balkan Auto, prodaja vozila najpoznatijih svetskih marki. Veliki izbor, kvalitet i sigurnost na jednom mestu. Staro sajmište 29 11 070 Novi Beograd. Telefon 011 213 66 42 ili 064 851 6992. Jedinstveno na ovim prostorima, aukcijska prodaja vozila. Licitirajte željeni automobili svog doma po najpovoljnijim cenama. Balkan Auto. Ipak, bez obzira na pozorište koje ponekad ima moć, kad je to naravno i nemoć, sve ukazuje da najveću popularnost ipak obezbeđuje televizija, tako je čini se bilo i sa vama. Pa jeste, meni je drago što se to desilo odmah posle, mislim, to se desilo u stvari u toku akademije, jer je to bilo na kraju treće godine, ja krećem to da snimam. Tako da sam ja te bolesti koje zahvate nekog malo kasnije, i uglavnom malo kasnije, prešla već dok sam bila na akademiji i ja sam to neosetno prešla. Sad to ti donosi neku priznatost i poznatost što se tiče širine, mislim, kod ljudi i tako, ali to ti mnogo toga i odnese u smislu nekih stvari koje ja mislim da sam ja propustila, izgubila ili nisam dobila baš zbog toga što je to bilo tako jako i upečatljivo. Redko kad se desi da mladi glumac na osnovu jedne uloge, a ja sam posle toga radila još svašta nešto za televiziju, ali pamti se to jedno, zato što je bilo upečatljivo i drugačije, bilo je u dijalektu, bilo je pomereno, bilo je ovako. Mislim da ti to mnogo toga i odnese. Ja sam i sa svojim profesorom razgovarala na tu temu, on je rekao ti možeš da se izboriš sa tim, to je baš onako mač, ozbiljan mač sa dve oštrice. Ja mislim da sad tek ulazim u period kad sam se ja izborila sa tim, zahvaljujući pozorištu i nekim ulogama u pozorištu. Ali da uglavnom su skloni ljudi da te stavljaju u neke, da te prosto klasifikuju kao takvog i takvog lika i da se ne usuđuju da ti daju neke ozbiljnije šanse. A ta popularnost ume da godi, kako izgledaju susreti sa publikom? Meni su uvek bili topli, ali stvarno. Mislim, to sad nije tako pompezno kako je bilo, recimo, pre dve godine. Sad to malo jenjava, pošto dešavaju se neke druge stvari i tako. Ali tad je bilo meni je bilo čak onako u jednom trenutku zastrašljivo. Znam da kad smo išli na Niški festival, da je to, kako sam izlazila iz kola, jedno 200 ljudi, što dece, što nekih su nagrnuli ovako. Ja sam tad shvatila da možda imam paranoju od tolike količine ljudi, ali ja to nikad nisam doživela, koji su se tako strašno sjatili da nisam, mene moj kolega s klase izvukao odatle i otišla sam. To je prvi put da sam pobegla. Ja sam inače uvek pristojna i kao, naravno, uvek se islikam i kao sve u najboljem redu. Prosto znam da ljudima znači i znam da bi meni značilo, naročito kad sam dete, da neko od tih mojih
voljenih likova pristane se slika sa mnom ili tako. Sad je to manje u smislu, nema toliko puno ljudi. Ima kad igram dečije predstave u svom pozorištu, onda se onda dođe dosta dece, pa je njima lepo da se slikaju, da uzmu autograme, ali oni sad to rade i tako po defaultu oni uzimaju od svih autograme jer se ne zna kada će im zatrebati koji, tako da je to simpatično, ja mislim, nije mi nešto naporno. Danas sam čitala neki tekst o prosečnim platama u Srbiji i one su upoređene sa platama u regionu i ono što je već svima poznato da su čak i po nekoliko puta manje u odnosu na države bivše Jugoslavije i neke druge susedne države. A kako to izgleda kod glumaca? Tamo nisam našla vaše plate, ali kako zapravo živi mlad glumac u Srbiji? Plata glumca je bedna. U svim pozorištima, da se razumemo, je jednaka plata. Znači, nebitno da li si u Jugoslovenskom dramskom, po nekim grupama se delimo. I sad, ta veća plata je, pa evo, ako vam kažem da moja sestra je ekonomista i radi u nekoj banci, njena sekretarica ima recimo 3 puta veću platu od glumačke plate. Sreća, pa su tu neke serije, filmovi, ili ko radi reklame i voli da radi reklame, ili tako neke predstave sa strane koje ne radite u svom matičnom pozorištu, onda to može da donese neki dodatak na to. Pričali smo na početku razgovora ponešto o Kruševcu, ali i o tome kako ste zapravo došli u Beograd. A kako vam je Beograd izgledao tada? Je li bio ogroman, nepoznat? Jeste. Strašno. Strašno. Mislim, Kruševac je sve pešaka, a Beograd je ništa pešaka. Ja dolazim na Novi Beograd, zato što mi tata tamo živi, upisujem 10. gimnaziju, odmah nalazim neku dramsku sekciju gde bi mogla čiji bi mogla budem član i da nešto da radim, koja se nalazi 6 stanica, recimo, od moje kuće ili tako nešto, i odjednom krećem da merim ne po koracima, nego po stanicama. I to je strašno bilo naporno. Centar je, moraš da pređeš most, a meni je u Kruševcu centar bio na 10 minuta hoda. I u tom smislu, i u smislu ljudi, i u smislu drugačijeg jezika, zato što to jeste drugačiji govor, i svega, meni je to bilo strašno stresno. Ja sam zahvalna svojoj današnjoj kumi i nekim svojim prijateljima što su se našli u mom odeljenju i što nekako sam bila sa dobrim ljudima koji su nekako bili uz mene, pa sam ja to izdržala. Da nisam, ja bi verovatno se vratila odakle sam došla. Jel odlazite često u Kruševac? Jeste zadržali stare prijatelje? Družite li se sa njima? Odlazim često, mislim, ne tako često, ali često u smislu, ja više, nažalost, tamo nemam baku i deku, deka mi jedan poslednji preminuo ove godine, tako da je, eto, i strašno smo bili vezani, onda sam češće zbog njega odlazila, sad imam tetku i teču i imamo kuću u tatinom selu koje je na domak Kruševca, pa dolazimo tako često, svi moji prijatelji iz Kruševca su sad u Beogradu. Mislim, došli su na fakultet i ostali, što zbog posla, što su se udali ili oženili, pa nužno ostali. Tako da, što se prijateljstva tiče, nemam potrebu da odlazim dole. Imam potrebu zato što ja volim taj grad, zato što su mi tu neki moji rođaci, pre svega tetka i teča, koji su mi kao mama i tata, pošto imamo kuću, ista nam je kuća. I zato što volim. Imam sreće sad da često gostujem sa svojim predstavama dole, što me onako izuzetno čini srećenom i što svi od mojih kolega komentarišu kako Kruševac voli svoje glumce i stvarno voli. Mislim, to je ludilo kako dočekaju, kad dođe njihove gore list, kako ga dočekaju i kako je to zadovoljstvo i uživanje, stvarno. A šta vam kažu sada? Kažu li da su znali da ćete uspeti? Pa jeste, ja imam čak, stalno mi da, imam neki snimak koji su mi narezali kad je Bata Miladinović izgovarao za dnevnik, neki su snimali prilog o tim talentima u Kruševcu i on je rekao snimite ovu malu, ona će jednog dana biti čudo. I ja imam taj snimak kad to izgovara, tako jedno veliko ime, tako da nisu oni nikad, kako bih rekla, pujdali kod mene to kao bit ćeš velika ili tako nešto, ali su znali da jesam drugačija. I u ovom razgovoru rekli ste da vam i nedostaje
neki ozbiljan dramski tekst, pa onda da vas pitam šta priželjkujete, o čemu maštate? Ja trenutno priželjkujem jednu ozbiljnu dramsku ulogu, ne određenu, ali neku ozbiljnu dramsku ulogu i priželjkujem rad sa nekim divnim rediteljima. Ja ih imam u svojoj glavi bar petoro koji su mi divni i nadam se da će mi se to u ovoj godini ostvariti. Eto, to najiskrenije želim. Publika vas i dalje gleda u vrlo popularnim domaćim serijama, ali verovatno bi voljela da zna šta trenutno još radite. Trenutno smo završili ovu premijeru koja je sad izašla i trenutno možete da, ja ne znam kada će se to dešavati, od već snimljenih stvari možete da gledate Otvorena vrata i Budvu na pjenu od mora, treću sezonu koja ne znam kada će krenuti da se dešava, a sad me očekuje u mom pozorištu San letnje noći, Magareće godine i ne znam šta ćemo još raditi, tako da mislim da će biti to jedna zanimljiva godina. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, gledali ste Izbliza produkcije Kadr. Hvala na pažnji.